Pričom sada idemo do Bele crkve, tačnije po završetku uspešne sezone Waterpolo klub Jezero. Iz Bele crkve biće će domaćin turnira u Beach Waterpolo prvog vikenda u julu, tačnije 5., 6. i 7. jula. Reč je o tradicionalnom turniru koji se održava na jezero u Beloj crkvi, na kom će biti postavljen improvizovani Waterpolo terena. Svakako više detalja o ovom turniru, koliko ekipa će biti i kako će sve to biti organizovano, saznaćemo od Nevena Selakovića. On je direktor Vaterpolo kluba Jezero. Nevene, želim vam dobar dan i dobro došli. Dobar dan, bolje vas našao. E, moram na početku da vas pitam da li je sve spremno za, za ovaj turnir. Znam da iz godine u godinu turnir raste i okuplja sve veće broje kako ekipa, tako i ljubitelja Vaterpola. Tako je, pripreme su i dalje u toku. E, skoro sve je spremno, završeno. Sumiramo polako sp o, sve spiskove prijava ekipa. Tako da ovaj, uskoro ćemo imati 25. se završavaju definitivno prijave, tako da, da o, e, time ćemo imati tačan broj učesnika. Što se tiče samog turnira, kao što ste rekli, on se godinama održava tradicionalno. Taj termin smo definisali isto zadnjih par godina, da to bude neki početak jula, što svima odgovara m, zbog godišnjih odmora uh -huh. i zbog, zbog još neke situacije što se tiče samog Vatrpola Saveza, tako da... Čak se i dešavalo da, da sad ovaj, tokom prijava da su ljudi odlagali svoje godišnje odmore, pomerali upravo da bi, da bi, da bi bili na, na samom turniru, što je onako meni kao organizatoru i nama iz organizacije cijelo onako vrlo drago, jer to je neki pokazatelj da je turnič dobio onako na značajnosti i da je ljudima iz sveta Vatrpola vrlo bitno da se, da se nađu na turniru. Tako je, svaka čast na tome. To je i dokaz da ste i dobri domaćini, i dobri organizatori ove ovaj, celog turnira. Kao što ste rekli, očekuje se veliki broj ekipa, kako iz zemlje, tako iz nostranstva. Predpostavljam, pa eto sad ovaj, da objasnimo našim gledalacima kako mogu da se prijave, da li su prijave još u toku. Znači, prijave, rekli smo, u toku su što se tiče no, sajeg prijave, znači 25. juna se završavaju prijave, kotizacija po ekipi je 7000 dinara, Što se tiče ekipa, tu imam momaka iz Subotice, iz Novog Sada, iz Beograda, iz Niša. Znači, biće dosta, dosta ljudi, bukvalno iz cele Srbije. Ima naših lokalnih ekipa iz Bele Crkve. Biće izuzetno jak turnir, imamo ekipu iz Novog Sada, odnosno ekipa jeste iz Novog Sada, ali nosilac ekipe je naš Belocrkveni Nemanja Radovanlija, koji, koji je prošle godine sa svojim ekipom osvojio turnir. Smenili su dugogodišnje šampione, tako da oni će braniti titul ove godine. Samim tim što se sve to izdešavalo, ima, ima ekipa koji su se onako naoštrile i jedva čekaju da, da turnir krene i da, i da, i da osvoje trofe. Imamo povratnike na turnir za ekipu iz Zemuna koja isto je isto izuzetno ozbiljna ekipa, imamo ekipu iz Pančeva takođe, tako da biće iz bukvalno svih gradova i iz Srbije. I jedva čekamo da krene, biće vrlo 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 interesantno e, što se tiče nas iz organizacije, mi ćemo se potruditi da da budemo dobri domaćini, da da bude sve na na što boljem nivou, da sve te neke propuste ranih godina koje smo imali da svedemo na minimum. Što se tiče suđenja, bit će internacionalni sudija gospodin Virijević koji će suditi te najbitnije utakmice, tako da i na taj način smo doprineli da taj turnir ima ozbiljniji nivo. Biće i naših sudija lokalnih koji su završati sudijski ispite koji će pomagati gospodinu Virojeviću u tim nekim, male, da kažem, manje značajnim i tim nekim e, utakmicama u razigravanju. Uh -huh. Tako da trudimo se stvarno da, da podignemo na, na sve veći nivo i idemo ka tome sam kvalitet igrača koji, koji dolazi na taj turnir gde imamo čak i neke koji su prošli i sve reprezentativne selekcije. Dešavalo se da tu budu i neki reprezentativci, odnosno sadašnji reprezentativci su ranije igrali tim turnirima, tako da je izuzetan kvalitet je u pitanju. Ja bih se skoristio priliku da pozovem eto, ljude iz Južnog Banata, ljude iz Beograda, iz cele Srbije koji žele da, da proprate kvalitetan sport da proprate waterpolo ko ko voli taj neki da kažem letnji vibe znači biće tu i muzika tokom celog turnira biće e, voditelj koji će konstantno objašnjavati naj najavljivati igrače malo se i šaliti onako da bude sve jedna onako prelepa zabava i za ljude koji posmatraju turnir i za same učesnike i na kraju i za nas iz organizacije jer nama je onako cilj da kad se sve završi da kad sumiramo utiske da na neki način budemo zadovoljni da vidimo da te neke propuste koji smo imali ranije godina da da su da smo ih prevazišli i da te neke propuste ako se desi da sledeće godine svedemo bukvalno na minimum i da postignemo onako š, š, da budemo što bliži perfekcionizmu <laughs> to nam Tako je neki cilj Kada pričamo o propozicijama, ono što je bitno da kažemo jeste da se ne igra standardni vaterpolo, je li tako ovaj bić vaterpolo je malo brži, iziskuje bržu igru, znači biće svakako ljute borbe na, na otakmicu. Je. Tako je, to je, e, jeste vaterpolo, ali dosta se razlikuje od klasičnog vaterpola. Va, taj water bić vaterpolo se igra na kraćem terenu, igra se sa manjom loptom, igra se sa, sa manjim golovima. Tako da je e, ta duel igra izuzetno izražena, vrlo brzo se dešava duel igra, tako da je to dosta atraktivnije za gledalce, mnogo više golova e, pada, da kažem, ovaj, e, realizuje se u, u toku same utakmice, tako da, da je mnogo, mnogo atraktivno za gledanje i takođe za igranje. Zato i igrači vole, jer imamo čak i jednu veteransku ekipu iz Beograda koja se Aha. prijavila. znači, Tako da i ti momci, iako su veterani možda u nekim pozdnim godinama, i oni imaju šansu da osvoje turnir zato što se igra dosta e, svodi na, na eksplozivnost i svodi se na snagu. Znači, a ne na tu neku izdržljivost koja je dosta bitnija u velikom vatrpulu, jer ovo je dosta, dosta onako e, ono full kontakt igra. Tako da teže je malo za suđenje, treba to propratiti, ali upravo iz tog razloga i smo se trudili da dovedemo što kvalitetnijeg sudiju da bi, da bi taj nivo, nivo igre bio na, na zavidnom nivou. Da takoje turnir će biti održan u prelepom ambijentu u glavnog belocrkanskog jezera na plivalištu je l' tako i ovaj na neki način i sečano otvaranje plivališta na na glavnom jezeru i tamo će se tokom leta održavati razni turniri i akcije i i tako dalje. Tako je naše naše plivalište postalo aktivno sada zbog ovih kako se zove toplih dana i dosta ranije mm -hmm. nego nego prethodnih godina što nama ide u prilog. E, runa i početak leta jeste svakako taj Beach Waterpolo turnir koji posle najavljuje sve te neke naše događaje koje ćemo imati tokom leta između ostalog naš memorijalni turnir još nekih turnira koje ćemo organizovati sa prijateljima iz Waterpola. Imaćemo i školicu plivanja koja će se ovaj, koja će početi 1. jula. To je isto tradicionalno naš klub vodio država. To je naš trener legendarni član kluba Dragan Gagi Milojević koji sprovodi to sa, sa našom najmlađom djecom. Ima tu djece čak koji dolaze na odmore pa pohađaju školicu plivanja i bukvalno nauče da plivaju u Beloj crkvi što je onako po meni vrlo, vrlo bitna stvar za jedno djete i eto, trudimo se da, da na taj način pružimo neku, neku mogućnost i obuke u plivanju. Tako i svakako i sa ovom školom plivanja nekako radite i na promociji vaterpola, ovaj, tako, i, i, i nekako iz godine u godinu mi se čini da, da dosta dobro radite na popularizaciji ovog sporta i da sve više dece imate, imate u klubu. Tako je, tako je. To doprinosi da ta deca zavole samo plivanje, kasnije naravno kada detetu daš i loptu, ubaciš mu još uz to plivanje, ono bude još srećnije i uh -huh. i zavoli taj waterpolo, tako da radimo na tome, nama je cilj da imamo što više članova da da se naš sport razvija. Mislim da da radimo dobrom pravcu. Imali smo i taj neki promo video za, za, za Beach Water koji smo se isto trudili da bude onako na, na vrhunskom nivou sa prijateljima iz Beograda koji, koji su nam pomogli da to sve realizujemo. Tako da radimo, trudimo se da napravimo i dobro marketing i da promovišemo i sam grad na prvom mestu i i sport da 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 napravimo eto što bolju promociju. I svakako vas očekuje veoma aktivno leto. Još jedan bitan turnir da najavimo jeste turnir odbojci na pesku 30. juna i ovaj turnir je nekako poseban jer ima i tu humanitarnu humanitarnu notu i svaka čast na tome što eto se trudite da pokazujete kroz ovakve manifestacije i i vašu humanost. Tako je, to je nešto moje lično, da tako kažem. Prijatelj moj Aleksandar Njegov nas ispojio sa, sa humanitarnom organizacijom Srbi za Srbe, gde smo u saradnji sa njima odlučili da organizujemo turnir u, odboj, u odbojci na pesku na našoj plaži Beach, Beach Bar Bosa. Imamo tamo ter, teren za, za odbojku na pesku i sa njim u organizaciji smo se potrudili da napravimo humanitarni turnir gde će donacije, sve donacije koje, koje budu prikupljene biti uplaćene na na račun humanitarne organizacije da ćemo eto na neki način kroz sport i zabavu uspeti da da pomognemo pomognemo nekom što mislim da je onako prava prava priča Tako je, verujem da ćete uspeti da, eto, bar deo sredstava prikupite. Kada pričamo generalno o Vaterpolo klubu Jezero, obeležite sjajne rezultate, pa moram da vas pitan kako je protekla e, sezona za Vaterpoliste Jezera, kako su prošle takmičenje, kako ste, eto, generalno zadovoljni plasmani. Pa, ova godina nama je bila onako vrlo, vrlo uspešna. Imali smo e, standardno smo se takmičili u ligi Vojvodine do 14 godina sa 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 našim mladim selekcijama, ali smo takođe učestvovali i kao seniori u razvojnoj ligi Srbije. To je nešto što je prvi put u istoriji e, organizovalo gde su e, manji klubovi u Srbiji učestvovali i na taj način e, razvijali se u waterpolu. Tako da to su sve bili klubovi koji imaju zatvorene bazene, klubovi poput Pirota, Bora, Lajkovca, znači klubova neki koji su dobijali bazene u nekih zadnjih par godina i koji su imali mogućnost da treniraju tokom cele godine. Naravno, mi to nismo imali, ali s obzirom na našu tradiciju uspeli smo da se nadmećemo sa njima. Čak šta više, finalni turnir, taj Final Four je odigran u Kragujevcu, na njihovim bazenima gde smo mi sa našim seniorskim timom uspeli da da osvojimo razvojnu ligu tako da je to prvi put u istoriji se igrala i naš naš seniorski tim je uspeo da da osvoji razvojnu ligu što je za naš klub veliki uspeh i da smo pokazali da niti smo neki možda veliki klub, kao što, kao što e, bi neki rekli, ali nismo ni onaj, da kažem, mali klub, nego smo tu negde u sredini, s obzirom na, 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 našu školu plivanja i na neko naše iskustvo. Tako da se nadamo da ćemo eto, u budućim, budućim godinama uspeti da, da samo se još više razvojamo i da budemo uspešniji Kako uspevate do stih ovih rezultata ovakvim treniranjem? Pa uspevamo... Na težak način, da tako kažem, ali ono što je interesantno za, naši građani ili naši ljudi na, na, na prostoru Bele crkve jeste da mi odrastamo u jezeru, da tako kažem. Znači, od malih nogu mi smo konstantno u vodi. E, kada posle odrastemo u nekom periodu, ja ću se vratiti sad na, na, na mojih nekih ne znam, 12, 13, 14, 15 godina, mi smo ujutru na treningu, odemo do kuće, ručamo, vratimo se pre treninga opet smo u vodi, onda smo na tom treningu, onda opet odemo do kuće večeramo i uveče se čak vratimo na te tribine gde smo se tamo družili i i i i tribine kod plivališta gde smo se tamo družili, tako da mi bukvalno provodimo tamo po ceo dan, čak i noć. Tako da nama je voda stvarno nekako svima u beloj crkvi vrlo vrlo e, normalna sredina, znači nemamo taj neki strah ili neki nelagodan osjećaj u vodi. Mislim da to izuzetno znači i da će pogotovo u budućnosti, s obzirom da deca dosta sada provode za televiz... pre televizorom, provode za kompjuterom, provode za tim telefonima, da će to našoj deci dati priliku da, da, da kažem, mnogo više budu naprednije u sportu nego deca koja su možda iz većih gradova i gde sam taj brz život im ne omogućava bavljanje sportom ili, ili, ili Tako da mislim da je to neka naša prednost u budućnosti. Uhum. A nadam se obedi tom bazenu, jer to će sigurno da nam da nam onako da da još veće vetar u leđe. Kako da ne. Svakako, za sam kraj da vas pitam koji su sada planovi za narednu takmičarsku sezonu. Svakako, kao što sam je rekao, leto bit će aktivno, ali pretpostavljam da se dobro spremate i za naredna takmičar. Pa tako je. Imamo što se tiče sad, znači, narednih aktivnosti, ja se prioritet na Beach vatrpulu Nakon toga naš tren, naši treneri će otići u saradnji sa sa Vatrograd klubom mladosti iz Pančeva. Otići će na na more, odnosno Đenoviče, gde će gde će biti 8 dana i gde će igrati, trenirati, igrati e, utakmice sa različitim klubovima. Što je onako za našu decu dosta bitno da im se pruži mogućnosti e, samih tih utakmica i treninga, da se vide, da se vide otprilike gdje su, šta su sa drugim klubovima i sam taj odlozak na more, to je nešto što se pamti ceo život, ideš sa drugarima, ideš sa trenerima, tako da je vrlo, vrlo bitna stvar za animaciju te dece i za, za neki motiv da, da nastave da treniraju. Nakon toga, kada se budu vratili, imaćemo ćemo sigurno jedan turnir u nekoj organizaciji da, da oni, eto, posle tih nekih treninga i utakmica malo vide gdje su, su šta su, što tiče i samog jezera i nakon toga imamo Uh, Memorijalni turnir Čika Živa To time od prilike završavamo naše leto. Naravno, konstantni su trenizi uh, u vodi i nakon toga polako posle se prebacujemo što sviče pančeva treninga i kreće ta Liga Vojvodine i vidjet ćemo za tu razvojnu ligu šta će se i kako će se odvijati naredne godine. Pretpostavljam da su očekivanja velika. Mi uvek idemo na najveće <laughs> moguće uh, mesta i, i uspehe, tako da vidjet ćemo. Tako je, za sam kraj da pozovemo naravno sve naše gledalce da obavezno znači 5. 6. 7. jul ovaj turnir u Beach Waterpolu, da obavezno posete Belu crku, kao što smo rekli, vi će zanimljivih ovaj, utakmica, tako da jedan veliki poziv, naravno da posete naravno. i ovaj turnir, ali naravno i Belu crkvanska zemlja. Tako je, tako je. Sad je najlepši period za Belu crku, tako da nadam se da će poseta biti što bolje. Hvala još jedno na izvojno vremenu i svakako želim vam da nastavite ovakvom tempu, da se uskoro vidimo sa nekim novim rezultatima. Hvala i vama.